Baš se svaka riba boji, od straha se ona znoji. I treze se svaki rak, kad me vide na oči im padne mrak. Ja imam osmijeh tako blag, zašto me se boji svak? Tužan sam i nesretan, tako ružan i sam. Zapjevaj sad, sretni to. Ne znam to. Odluči da zaboraviš svu svoju bol. Stvarno? Trgni se sad, dovedi u red, razmrdaj taj ogroman rep, uhvati moj. Možda. Sretni ton. U našem svijetu biti svi rado bili prijatelji. Možda ne bi baš svi. Danas novi je dan, idi pogledaj van. Izvan špilje jede divan naš ocean. Stvarno? Iz tamne sjene izađi van. Evo. Vidi kako je krasan dan. Tu svaka riba ili rak, osmijeh vraća blag. Zapjevaj sad. Jevam ja sad. Sretni ton. Sretni ton. Odluči da zaboraviš su svoju bol. Da, da, da. Trgni se sad, dovedi u red. Razmrdaj taj ogroman rep. Uhvati moj. Sretni ton. Mrak, već pakiram.